Ostavi čoveka na miru. Gubi se neko s tim detetom. Odite divaniju, jede neka zavežu u kuću. Sklanjaj se odatle. Sami se unosiš igrače šukanta. A ne drti i slomit ću ti vilicu. Ali nemoj slučajno ti pre mene da spuneš u brak. Imperativ je glagolski oblik kojim se iskazuje podsticaj nekome na vršenje kakve radnje u normalnim uslovima komunikacije. U predikatu zahteva obavezno učešće dva učesnika koji znače živo. Jedan je taj koji iznosi podsticaj, a drugi je taj kome se upućuje podsticaj. Stani, ni to se još ne zna. Prestani, šaputao. Mante svađu, momci. Prestani da uznemiravaš čoveka. S mesta prekini. Imperativ je glagolski oblik. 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 Imperativ je glagolski oblik kojim se iskazuje podsticaj nekome na vršenje kakve radnje. U normalnim uslovima komunikacije imperativ u predikatu zahteva obavezno učešće dva učesnika koji znače živo. Jedan je taj koji iznosi podsticaj, a drugi je taj kome se upućuje podsticaj. Ako vas boli glava, stavite vlažnu krpu preko čela. Izađite na ispit u junskom roku. Ne plačite i ne jadikujte. Jesko moja. I budite oprezni.